svojim nogama, te sam ti raskočala košulju, podmetnula u sneg i pila lako svojima, te sam ti rekla, neću da budem jaka, neću da budem jaka zato što su svi drugi slabi, hoću da sam slaba i ja. Te sam ti rekla, voljela bi da sam za tebe rasla, ništavno, na onoga, za svih onih regoma, gdje se ništa ne traži, ne podrazumeva, ali ne prašta. Reci mi, sam tu, ti si želeo da vežeš tog psa, obrala sam se ja. Reci mi, šta mi to sprečava da zalajem, zavrtim repom? Sad, ne znam. Od prvog dana stavljačke pijana ljubavi, stalno se pitam šta zbog veže, zašto me ostavi. Niko te nikad pored ti neće, ko što te volim ja. Čašu najboljeg vina i neka bude najskuplje. Život nije Bog zna šta, ali ja ono šta mi da. Vrtaj kruha, komad neba, pun šešir sna. Ali, hvala, đavo gleda da i njemu bude fino. Kad sad taj džumbo sumoči u vino. Ja sam svoju sreću često prerastala kao ruka. A svrha brda, mladi momče, svaka staza vodi niz brdo. To me niko nije umeko. Hajde. Natočite još jednu čašu. Dobro, ide. Znate kako kažu. Vino nek se toči, dok traju dani, a naročito noći. Jer tu je tuga. Naša vjerna druga. A gdje je tuga? Mora da se suga. Ja se sredim. Znam šta je tuge. Ali se barem manje jedim. Jedino ne znam da li se to i vama drugima dogodi. Svake jeseni pogodi me peh i još se kao inat u nekom koga ne smijem zaljubim. Ali ta se boljka liječi starim dobrim lijekom. Vino, da ne voda mlijekom. Živjeli? Da ne zove sve samo ja ću doći, ostavit ću osjećanja, ostavit ću osjećanja u moje noći. Prelavit ću osjećanja, povratit ću obećanja, upovat ću sjelo. Jel imaš nešto protiv glavobolje? Vino. Ne, samo ne vino. Mamu sam,
A jel znaš ti koliko sam ja imala mamuruka? Imala sam ih više. Ne znaš, imala sam ih više od bilo koga živožih, kao što vidiš. I još me nisu ubili, mada neka od tih udara kao da su bila okratno blizu smrti. Ti kaži, najbolje piti na prazan stomak, pa paleći jednu za drugom i ispijajući raznorazne mnogobrojne zdravice, a najgori mu nudiš da kada se probudiš i shvatiš da si radila nešto idiotski, nešto odvratno i verovatno opasno, ali ne možeš da se setiš šta je to bilo. Da možeš, mama? Ti budiš se u različitim stanjima nereda, bez novca, bez automobila. Znaš da tada možeš da uradiš? Ne. Možeš da pozoveš svog muškarca, koliko si sa nekim, sa ovim u predstavu. Ako je pored tebe, ako je pored tebe, ako vidiš njega, nemam da ti ne. Znaš zašto? Zato da se s pijancima nikad ne opravda. Pijanci će opravdili sve. Pijanci će opravdili sebi zato što moraju posla da piju i tako mogu da ti se tuži apsolutno da se teži sajtu i nešto opravde. Molim još malo vina. Hvala. Živeli. Znate, nama ostavljenima, da bi sada bili utešeni, treba mnogo više snage. Nama note, muzika i zveke čaša više znače. Mi smo uz njih lakše pregurali sva svoja jutra i mnogo lako smo utonuli u san. Dok je odlazio, pokušavala sam da zapamtim obrise njegovog tela, ali okrenuta leđa su bila toliko nemilosrdna, kao zatvoren bioskop za zaljubljene. Ma šta kažeš? Upravo tada bi me još više bolela svaka reč pesme sa radija, a note su bile samo raspušena sećanja. I upravo zato vam moram nešto iskreno reći o sebi. Bolje me ne ostavljati samo kad neko svira, jer mogu mi se učiniti duboke i meke, neke oči sasvim obične. Ili da tonem u zvuke, pa ću ruke svoje svakom da pružim. Ili da je lepo i lako da zavolim kratko, makar i na jedan dan. A mogu izgovoriti i onu čudesnu tajnu koju nikada nikom nisam rekla. Volim te. Čini mi se otkad da se znamo. Neku sortu upoznao sam rano. Pripadaš starom, koji novom svetu. I on izmislat to reči bio i širu iz te ruke bio, plakao setno i pevo vjeru. Te putanje usne ko merlo crveno, rumeni oblazi kao kabernet, kad fruško sunce kroz olbu puste zrak. Na poprasu medaljon, kapi se milona, matera u struku, vrat od savinjona. U tom glasu pokori, kako su dragi. Maligani su konkretni, eto ko je krivac. Porta tvrdi svoje, isto kod raminac. Kao rosa sjažna starošnje zvezdic, kao krotki putak sedna vesa. Nek me evo sada, našem filaksera, ali ljubke od tebe u Sremu i nema. Tvom pogledu ni kalođeri ne mogu da odole, jer si tako slatka, ko novi božole, i iskrenije više stvarno ne bi moglo
Rubin u tom oku sjeko ne bilo. Ne bi toliko pada na temu da smo ispijali samo slatki Berneta, poglede ispije preko Filipana i znanje me grešno u sretnijih dan. Ali čovan je se čarcima meri, jer ščeri u meni